Pod sloganom Podeljena sreća je dva puta veća, obeležavanje Dečije nedelje u osnovnoj školi Vuka Karadžića počelo je javnom i medijskom promocijom. Dečije nedelje se ove godine organizuju u znaku godine solidarnosti i saradnje koju je proglasila Vlada Republike Srbije. Cilj je podizanje svesti o važnosti kontinuiranog angažovanja na unapređenju solidarnosti i saradnje građana Republike Srbije. Ove godine Dečiju nedelju organizujemo u znaku godine solidarnosti i saradnje koju je proglasila Vlada Republike Srbije, a sve u cilju povećanja svesti, odnosno podizanja svesti građana o tome koliko je važno da kontinuirano budemo angažovani u unapređenju solidarnosti i saradnje svih građana Srbije. Slogan ove Dečije nedelje je, inspiraciju smo našli u, ne samo mi u Kladovu, nego uopšte u Srbiji, u stihovima pesme Jovana Jovanovića Zmaja, Dobar drug, i slogan glasi Podeljena sreća dva puta je veća. S tim u vezi, decu i delimo sreću, tražimo solidarnost i saradnju, naročito kod dece koja su idu po inkluzivnom programu, deca ometena u razvoju, deca sa invaliditetom, pružamo solidarnost deci bez roditelja, deci iz dijaspore, bolesnoj deci, deci romskih i nacionalnih manjina, odnosno svoj onoj deci kojoj je naša pažnja, solidarnost i saradnja najpotrebnija. Obeležavanje Dečije nedelje ove godine u gradskoj osnovnoj školi sprovodi se uz primjenu preventivnih mera koje zahteva aktuelna epidemiološka situacija izazvana virusom korona. Ono što bih istakla jeste da nam epidemiološka situacija ove godine ne dozvoljava da dignemo na taj nivo kakav smo navikli, bar ovde kod nas u osnovnoj školi Vuk Karadžić Kladovo, ali ćemo se potruditi da nizom aktivnosti zaista uspešno privedemo Dečiju nedelju kraju. Ono što bih želela da kažem jeste da je epidemiološka situacija u našoj zemlji koja se desila u ovom trenutku zaista bila značajna, jer smo shvatili koliko je važno da država na efikasan, odgovoran i pravovremen način reaguje u vanrednim okolnostima i koliko je važno da tada postavimo temelj društvene solidarnosti, jer smo bili toliko brižni prema najranjivijim grupama u društvu. Cilj obeležavanja Dečije nedelje jeste skretanje pažnje javnosti na decu i mlade, na dete kao nosioca prava na potrebe dece u porodici, društvu i lokalnoj zajednici, na njihovo pravo da odrastaju u što boljim uslovima uz drugarsku pesmu. Mada često zna da gnjavi, brana mi je drugar pravi. Baš je brana prva liga, ima fudbal, daje mi ga. Ponekad mi pamet stane, šta bih jadan bez mog brane. Iako je napast prava, ima trešnju, boli glava. Mada često ne zna meru, ima sestru Oliveru. Ponekad mi pamet stane, šta bih jadan bez mog brane. Dečija nedelja se svakog oktobra realizuje u cilju poboljšanja položaja deteta u Srbiji, a kladovski osnovci znaju šta bi uradili kada bi im dali jedan dan. Kad bi meni dali jedan dan, ja ga ne bih potrošio sam. Pola dana ja bih dao nekom ko je dobar, a slučajno sam. Igrali bi, pričali bi nešto, trčali bi, skakali bi vešto. Ja i dobar, a slučajno sam. Kad bi meni dali kišobran, ja ga ne bih potrošio sam. Pola mesta ja bih dao nekom ko je dobar, a slučajno sam. Kišilo bi dok mi koračamo, pola tamo, a pola ovamo. Stavili bi dan pod kišobran, ja i dobar, a slučajno sam. Kad bi meni dali jedan dan, ja ga ne bih potrošio sam. Ove godine Dečija nedelja se odvija u novim, do sada nepoznatim uslovima, nastalim usled zarazne bolesti COVID-19. Iako su aktivnosti delimično redukovane, neće biti uskraćena namera da se skrene pažnja na prava i potrebe dece i da se ukaže na odgovornost okoline za njihovo odrastanje, pre svega porodice, škole i države.